Pa idi ka meni, ne tavde. A neće da me uhvati i to ti je, brate. Ne može, moram te baciti, ne možeš direkt gore ako nema stamine puno. Kako ne mogu tu tehniku da otkrijem. Nije, brate, lomio u desno, uopšte sam išao rano gore. Ček, Srki. Ja ništa ne Čekaj, aj radim. pomeri se. Evo, čekaj. Nego, to što je koliže modela je ogroman. Dobro. Ajde. Čekaj, moraš nazad malo. Pasi s mene. To. 3, 4, sad! I vataj se. Ajde opet. Ne. Moramo opet. Neću. Ma neš moći, moramo te baciti. Ispeo? Excuse me, what the actual fuck? A bukvalno sam mislio da me pogodi, sad sam izgubio. Nemoj ni pokušavati, ako te ja ne bacim visoko i ne uvatiš se jer nećeš moći. Daš? Sad neću moći ni doći do tebe. Ajde nađemo drugi put. O, ja nemam energije da se popnem gore sada. Sad gotovo. 3, 4... Pošto, gdje je sad? Gdje je sad? Kako misliš na 4? Kako misliš? Bok ima grapple hook? Vate ga. Please. Yes. Dear basketball, from the moment I started rolling my dad's tube socks. Čekaj da idem. Ja sam umro sad na ovo. Znaš kako je lego. A nisam mogao ni da se pomirim od ovo. Stiže. Vataj me. Vataj me, priđi vamo, ustate jebenu. Da Miki neće da uhvati do Mikija, nije do nas. Neće, vidi kako stoji. Šta si mislio, šta, da govori mrtvom Srkiju dole, jesi to mislio? Pa pre bi te ja uhvatio, nego on. Kako? Stani. Nemoj me pulovati ne želi. 3 hours later. Uvati me. Bravo, ja bih kostura. Daj ga, možemo ponesemo. Ne možemo. Hvala ti za ovo. Here lies. Ovdje leži. Digne prvi. Ne jedem! Aj ja, više ne jedeš. Divni bog. To je ozim. Aj, nije mi dobro. Slučajno stisnem shift i onda skočim. To se živo, ne. Srki, jesi gledao, brate? Bukvalno sam došao kako ste obojica suicidovali. Čekaj, tu vas te strane. vidio. What the fuck? Au! Uvatio ga pauk. Mene uvatio pauk, brate. Oduva me vetar kod pauka, brate. Aj, si rekao da smo trebali pauka da ubijemo, brate. Kako? Bože, brate, rajdo. Kako frcaju itemi? Kako frcaju itemi iz njega? Sve ti. Ali čekaj, ali vidi to lišće od jelike, možeš po njemu da hodaš, viš kako je? Znači da. Aj jo, bravo, cope. Da moraš se popneš. O, vidi ovo stvarno kao iz ovoga. Hufflepuff, brate, ona tri. Pull it sharply out of the pot! A ne, vidi Ne stvarno može raditi nisi taj u pravu. video. O, ja sam jednu takvu pojao, brate.
Zalijepio se Invisible Screen. Oj, ja. Šta kaže, nisam jako kum od vetra da umrem, a? Later that same evening. Može još i vamo. Ja sam maksimalno smišao na ovu stranu. Opet ovo mjesto. Al da, je U materinu. Ja ovo još nisam prešao živ. Može. 3, 4, 2. Nije baš, ajde opet. Čekaj. Tri. Sad sam vidio Vrlo sam sam. kako klizi tamo, čekaj. Aj, aj skoči. Aha, ajde. 3, 4, 2. Ćemo deja vu. A gdje je kum moj? Ovo sam kume. Iako onaj mali debeli iz Tito i ja. Napakao sam ceo ranac grickalica, brate. Aaaa, ne znam koliko sam te mislim da... Aj, baci neku hranu, ja nemam nije. Ajde. Možda sam A gladan. uzmi, evo ti, uzmi. A, da, uzmi iz ranca. čekaj. Granola bar. Majsterke se napriznaš. Au, materinu. Ajde, ko skače? Ajde. Ja mislim, vjerojatno da ti stisneš space ili samo pustiš da tom baci. Pustim da me baci. Isto, da. Yes! Sad to opet nam treba nekako. Sad ćemo. Human Centipede napraviti da ga dignemo. Pazi na bolje. Da mi napade. To lagano. Neko gladan. Ja malo. Di gore, vamo ravno ka nama. Oj, hoćete ta buba je. Ne! Hoće i mene! Ajde, Miki, vamo. Neži se John! Boš me hoće jebote. Ajde vidim jel može da se penje. Male. To. Ide za tobom, Srki! O brate. Dođe Menja agro, Bowser. menja agro, me. Ima neko flamethrower neki, brat. Šta Yellow radi? Ajde gore, Miki. Healuje. Auj, mene si odrovo. Beži. Healuje je žuta. Gdje je Boki? Kiluje. Da. Vidi Tarzana ovoga vama. Pregaj. Skočio na Bokija. Beži od njega. Beži. Aaaa, pregaj! Ja ću umreti do troštine, ja nemam ništa stamine. Ne, uzmi, Imam ja, Boki. uzmi hrane. Nisi htio da ih uzmeš, aj po Aj jednu. gore. Ja uletio Ima Bojko od mene jedna pečetku u rancu, pa uzmi. Pomoć! Boki. Ko se penje jebo? Aj, do ku... Joj, došao je sami gadan. Joj. Zašto on ovo može? Ja nisam ni račuo da je šal, sad idemo. Ja nemam ništa stamine. Nisam ni ja bježim. Samo da skoči. A ja, co opet čekaj. Sofija neću moći to da pređi meni, ja nemam stamine. Doći ću nazad, ti donesem pečurku, čekaj. I ja sam sve iskoristio što mogu. Bate mi. Uzmi pečurku iz ranca. Jesi? Šta je tamno ljubičasto? Da, imam jednu crticu. Jel to Dođi da te otkro? bacim. Nisi pojao kolačić još? Srki, ti ga vate. Daj. Ajde. Ajde. Ajde.
Izmetar! O! Otišao sam s Bogom, braćo. Tako. Ja sam ostao tu. Ne. Jel on preživeo? Si preživeo? Evo Miki je tu. O, Je. Čujem Bokija. to se i meni desilo. Zombije, to se i meni. Aju, nije mi dobro. Aju, nije mi dobro. Ja nemam stamine za ovo, a? Trki, Ne znam za tebe. pazi, odavde, ovde, O! ju druže, Ali si se pa. bubreg sam slomio. Gde bog? Gde bog? Gde je Srki? Vataj se za drvo, Srki, Uhodio vataj! sam se. Bravo! Pok je ko u filmovima samo pao unazad. Otrovo, Drži se. brate. Drži se. A! Ne, vi ste gotovi. Ne, Joj. Ne. Ojoj, tajminga. ne, Što ste vi tu završili? ne. Ja ne znam. I tako. Jedino na drvo, ali nemate stamine za to. Eno je granat u blizu. A nema Srki stamine. Šta se? Sve u redu, sad ću ja naći alternativu. Jesi ti živ? Ti živ? Nema kapa, Kako smo nema došli do stamina. ovoga? Nema inventorija. Kaj je? Oj, moj mene! Ti si živ! A je. Se ubio. Ovdje turntable, jebote živo. Ja izvršio, brate, ono ritual neki smrtonosni da formal effect, brate, s vama. Ovo igrice urnebesne, ja ne mogu. Taman kako sam rekao, Srki se ubio u leđa, on sa jebem. Aj, Tu je bre. zombi. Mada on je sad Ma nije, opet bre, rekao, tovarite. materinu. Pa ne, tu bude inače. Ja ne znam gdje možeš ići dalje, brate. I da sam imao stamine. Mogu da dišu na usta, brate, i da funkcionišu u isto vrijeme i pričaju, i to ne mogu. Ja ne znam, brate. Znaš što zlostavljaš, Boki je to. Čekaj. Zaglavili smo ga, da. Stream highlights jebote. Ojoj, jebeš me, Bog, cope, what the fuck. Pojedi skroz to. Aj, Ostavi ranac. Stavite na već. Neka ga Ostavi nosi, ranac, jebo Miki. ga ranac. Ne. Vidi malo bolju energiju, možda uspe. Ali ako ne uspe... Uspjet će sigurno, ali bolje da je sačuva. Ti nas jedino možeš oživiti. No pressure. Oj. Kažeš Pa meni što da ne si znam sam da meni- strejfujem. Ti si retardiran. Strašno. Strašno. Čuj Boki. Boki se u vevericu pretvorio. Nije mu da. Kako mi je smiješno, gledam je. onako i taj model u toj tako Uvati se Miki, uvati se brzo, uvati se jebaćete. Miki, izvinjenja, primam 24/7. Otvoren sam stalno, tako da. Gdje će sad spala stamine jebeti?
A gdje ti ranac? Pa ne. Ne može bez ranca. Vi srčka ima bez ranca. Gdje ti ranac, burac? A jebem ti. Oj, jebem. Što su ovo udalji kad krenem da se penjem jebot. Op! Čuj, Bakija. U modelu vidim patnju, znaš. Znaš da ga mi gledamo kao duhovi i osuđujemo jebene. Opa! Opet glavom. Opa. Ajde. Jebem ti sve. Oj, Bože gospodи. Ajde ti dole, možda nađeš nešto. Uzmi Da taj ti kanal, pomogne. pomesi se. A živit ćeš se jebote ako. Šta? Da, ti imaš checkpoint.